kada je povećana potrošnja, povećavaju se brzine kretanja vode kroz cevovod i to uzrokuje neko blago zamućenje, ne svuda u gradu, ali delovima grada, tamo gde više sirove vode. Ljudi su zbog toga nezadovoljni. Ja svakako moram preporučiti da se takva voda ne pije, ne koristi ni za kuvanje, ali da se sačeka ili da se istaloži ili da se kroz neku gazu procedi ako neko hitno treba, a traje to neko zamućenje koje je uvek prolaznog i lokalnog karaktera.